Da, a kak, šta vi zovete feratu? Ferata je ono jako, jako, vrlo teško. A vrlo teško? Znači, ti visi žvako i ovamo i tako. Ja, ima šta u stenama, tako. Ajde, napasi se. To? Pri srcu. Šnopcu, rakija, ajde. Ljoskica on je. Ja, pri srčica, pri srčica. Bilo tu gore je podosklo, ništa inga. Ja bi bila tako pravo, tu bi bila prava ferata. Ne bi. Ja te... Uviš koja voda ima? Čini, nije da čisto, čini. Zdaj skušal sem. Ja? 20 kg. Kog 20?